Mostu smo. Da! Šta je to, sine, od volana? Stavi na volan. Stavi na volan, da se ne izgubi. Tati, skidalo se. Jej. Čekaj, tati. Ništa nije problem, šta je problem? Bebe, to je voda! Nema veze ako se knjuriš, ovo je sve brod. Tati, a što nisi stavio gume, znaš one gume, Da se ne kliza? Da. Evo ga fičko kapetan. Ćao kapetan, kaži ćao. Aj pozdravi tatu, sine. Filipe, Evo, Filipe. što nisi stavio? A, pa nek. Aj pozdravi tatu, sine. Kaži ćao. Koliko ti ima puniš godine danas? 2. Danas Filipov rođendan. I onda smo uzeli brodić da se vozimo. A poslije decembra kad bude zima, da je toga i Lukin rođendan. A tad će da uzmemo, šta će da uzmemo tada da se vozimo? Neki džip? Da. Da. Džip. Suzo, hoće da ih stavim u čamac ovaj pa malo da ih vučeš? Da ih stavim u čamac?